Molim vas da mi odgovorite što pre, jako mi je bitno. Opa, urgentno. Šta doktor Miroljub misli o magarećem mleku? Prijatelju, magareće mleko je mleko za magare, a ne za čoveka. Kravlje mleko je mleko za tele. Kozje mleko je mleko za jare. A ovčije mleko je mleko za jare, za jaginje. Tako da, ako hoćeš da piješ mleko, možda praviš biljno mleko, ako jedeš musli i tako dalje, uzmeš u blender, staviš 3 decilitra vode, 2 urme i pola šaka oraha. Izmiksaš. Dobiješ biljno mleko. To je mleko koje preporučujem. A ova mleko to stavi, magareće mleko stavi magaretu da ga on pije. A to kad se biljno mleko procedi, visi ili ne? Ne, cedi se. Nema potreba se cedi. To se napravi baš u... Pa on bude dole, ostane neki talog, ali ti to sve izručiš na tanjer. Ti to sve izručiš na tanjer.